Verovatno je većina od vas već nabavila ovaj mini player sa izvanrednim tonom koji radi na mikrokarticu. Ovaj model ima i FM tuner u sebi. Kao što je poznato, maksimalno vreme sviranja je 4 sata. Znači, posle tog vremena nema muzike. Evo ideje kako da to vreme produžite na nekih 2 do 3 dana. Pošto ovaj uređaj radi na 5 V, odnosno na 4,7, sve što je potrebno je da nađete ležište za bateriju 2A. Znači, ležište od plastike koja možete kupiti na buvljaku ili u elektroradnjama. U ovom slučaju to je ležište za 4 baterije. Možete koristiti punive od 1,2 ili od 1,5 jake. Sve što je potrebno je instalirati mali kabl koji će na kraju imati USB ulaz, kao što je ovaj na uređaju. Znači, jednostavno, kada u njemu više ne bude bilo struje, pošto je u njemu baterija od 600 mAh, što je jako malo, jedna ova baterija ima 2500 mAh. Znači, kapacitet je veći. Evo kako to radi. Jednostavno uključite ulaz za napajanje, uključite uređaj i on radi. Evo. Birds fly.